Veliki si, Gospode, i čudesna su dela Tvoja, i nikakva reč nije u stanju da opeva čudesa Tvoja. Jer si voljom svojom priveo sve iz nebića u biće, silom svojom održavaš stvari, promislom svojim upravljaš svetom. A ove slavne mučenike izabrao si od sveta, da svedoče svojom krvlju Tvoju krv, prolivenu za život čovečanstva i spasenje njegovo. Jer nisi mogao da gledaš kako đavo muči rod ljudski, već si došao i spasao nas. Ispovedamo blagodat, propovedamo milost Tvoju, ne tajimo dobročinstva Tvoja, za koja Ti naročitu blagodarnost uznosi.